Dobro jutro, poštovani gledaoci. Kao što ste i navikli, u 10.30 počinje još jedan jutarnji program radio televizije Gračanica. Ovog jutra nešto više pažnje posvetit ćemo ovdašnjoj gimnaziji, tačnije Prištinskoj gimnaziji, koja je trenutno smeštena u Lapljem selu i koja za par dana slavi dan škole. Osim toga, imat ćete priliku da vidite i kakav je tačnije jesenji rod kada su poljoprivredne kulture u pitanju na centralnom Kosmetu. Biće tu još puno zanimljivih tema, sve u svemu puno razloga da ostanete i ovog jutra uz naš program. Najpre da vidimo koje su to vesti obeležili jučerašnji dan i ovo jutro. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastaće se večeras u Beogradu sa specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslavom Lajčakom. Sastanak će početi u 19. časova u Vili Mir, posle čega je planirano obraćanje medijima, saopštila je služba za saradnju sa medijima predsjednika Srbije. Pokazat ćemo strpljenje, imat ćemo ga dovoljno, ali zajednica srpskih opština mora da se ispuni, poručio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. On je za RTS rekao da više ne reaguje na stalna ponavljanja iz Prištine da će zajednica srpskih opština biti deo konačnog rešenja i u skladu sa Kosovskim ustavom. Spremni smo da razgovaramo o kompromisnom rešenju, ali pre kompromisnog rešenja oni moraju da ispune dogovoreno, uključujući formiranje zajednice srpskih opština, rekao je Vučić za RTS uoči dolaska specijalnog predstavnika Evropske unije Miroslava Lajčaka u Beograd. Lajčak dolazi upravo iz Prištine, a nakon najave Srba na Kosovu i Metohiji da će, ukoliko izostane formiranje zajednice srpskih opština, možda i napustiti prištinske institucije. Izaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak izjavio je sinoć nakon sastanka sa liderima stranaka vladajuće koalicije iz Prištine da je jasno da dijalog ne može da se zaobiđe kao ni postizanje sveobuhvatnog sporazuma kojim bi se rešila sva otvorena pitanja. On je na svom Twitteru napisao da se u Prištini sastao i sa liderima opozicionih stranaka i da ih je pozvao da se ujedine u vezi dijaloga i da ga shvate iznad stranačkih sujeta kako bi ojačali kosovsku poziciju i snagu. Delegacija Srpske liste istakla je juče tokom sastanka sa izaslanikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslavom Lajčakom da je formiranje zajednice srpskih opština od vitalnog značaja za opstanak srpskog naroda na Kosovu. Sastanku su prisustvovali predsjednik Srpske liste Goran Rakić i potpredsjednici Dalibor Jevtić i Igor Simić, koji su istakli da je nerazumno da se 7,5 godina kasni sa uspostavljanjem zajednice srpskih opština. Borisu Tadiću srpski narod nikada neće zaboraviti da je Kosovo jednostrano proglasilo nezavisnost za vreme njegove vlasti umjesto da i sada ćuti, kao što je tada ćutao i pobegao u Rumuniju, on lažima pokušava da opere svoju bruku koja će ipak živeti doveka, saopštio je sinoć direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković, reagujući na tweet Borisa Tadića, u kome kaže da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić dijalog Beograda i Prištine podigao na statusni nivo. Niko ne zaboravlja da su Tadićevom odlukom pregovor izmešteni iz Ujedinjenih nacija na za nas manje povoljan teren Evropske unije, naveo je Petković. Petković je ocenio da je Boris Tadić i danas, kao i posljednjih 12 godina u Prištini uz Vuka Jeremića, jedan od omiljenih srpskih političara kojem redu zahvaljuju svi albanski političari i javnost. Srđan Popović, predsjednik opštine Gračanica i potpredsjednik Srpske liste, kaže za RTS da odbijanje Prištine da razgovara o zajednici srpskih opština jeste napad na vitalne političke, ekonomske i socijalne interese Srba. Specijalni zaslanik Evropske unije za dijalog Miroslav Lajčak dolazi danas u Beograd. Predstavnici Srpske liste su sinoć na sastanku rekli da će napustiti kosovske institucije ako ne dođe do formiranja zajednice srpskih opština. Predsjednik opštine Gračanica i potpredsjednik Srpske liste Srđan Popović rekao je u dnevniku RTS-a da odbijanje Prištine da razgovara o zajednici srpskih opština jeste napad na vitalne političke, ekonomske i socijalne interese Srba. U samom Briselskom sporazumu nama je obećeno da će biti formirana zajednica srpskih opština. Zbog toga smo i ušli u institucije na centralnom nivou i formirali lokalne institucije. To obećanje nama daje za pravo da se povučemo iz svih institucija ako ne dođe do ispunjenja tog obećanja, poručuje Popović.
U posljednja 24 časa na Kosovu i Metohiji preminula je jedna osoba od posljedica oboljenja COVID-19, a registrovano su 80 slučajeva zaraze od ukupno testiranih 650 uzoraka, navodi se u saopštenju Instituta za javno zdravlje u Prištini. U istom vremenskom periodu zabeleženo je i 55 ozdravljenja. Prema posljednjem preseku još jedan pacijent je preminuo od COVID-19 u Srbiji, a koronavirus je registrovan kod još 245 osoba. Epidemiolog i član kriznog štaba dr. Predrag Kon je rekao da je tokom prošle nedelje zabeleženo 25 školskih kolektiva u kojima je otkriveno prisustvo virusa, od kojih je 21 kolektiv u kojem je virus zabeležen prvi put. Danas nas očekuje oblačno vreme sa kišom i pljuskovima, vetar slab i umeren južni i jugoistočni. Najviša dnevna temperatura kretaće se od 14 do 21 stepena. Očekivane biometeorološke prilike mogu izazvati uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih i osetljivih osoba. Moguće meteoropatske reakcije su promenljivo raspoloženje i glavobolja. U saobraćaju je svakako neophodna pažnja. Što se vremenske prognoze za sutrašnji dan tiče, meteorolozi kažu da će biti promenljivo oblačno i svežije na jugu i u centralnim delovima zemlje, mestimično s kišom. Pada noć, svako na svoju stranu, gasimo zadnje svetlosti sjaj. A sutra kad vidimo se po danu, čutimo, niko da kaže kraj. Jer sutra sve, bit će sve kao pre. Sutra sve, bit će sve kao pre. Pada noć, naša soba je sama, na krevetu tu pidžama je pa. Na stolu štos za bolji život reklama, u pepelu skoro ugašen žar. Jer sutra sve, bit će sve kao pre. Jer ti i ja, ja i ti ko masa, takvi sve nikad ne rastu. I kada nam ostane pesma iz srca, igraju.
nestaju. I kada ne stane pesma iz srca, a sad uz nju još igraju. Evo, nakon muzičke numere, ponovo smo u studiju. Sa mnom su moji dragi gosti ovog jutra, direktor gimnazije u Lapljem selu Dejan Denić i profesorica srpskog jezika i književnosti Ana Kostić. Dobro jutro i dobro mi došli u studiju Radio Televizije Gračanica. Dobro jutro, bolje vas našli. Ja sam već u najavi napomenula temu o kojoj ćemo pričati, dakle, dan škole koji će za par dana biti obeležen u gimnaziji. Na koji način će usled ove trenutne epidemiološke situacije biti obeležen dan škole gimnazije? Pa ovako da kažemo da mi smo svake godine obeležavali dan škole na jedan prigodan način. Organizovana je bila đačka priredba u školi ili u domu kulture, sve zavisi. Ali po prvi put ove godine ćemo, pošto je ovakva situacija kakva jeste i imamo uputstvo od strane ministarstva da ne možemo da se okupljamo u većem broju, znači tu priredbu ćemo organizovati online. A za to je, evo tu, prisutna profesorica zadužena i ona je osmislila program, pa će, može ona više da vam kaže. Kako je bilo osmisliti ovu online priredbu? U suštini ništa naročito drugačije nego što smo i ranije radili, s tim da će izostati hor, nećemo imati horskog pevanja, neće biti horskog pevanja i neće biti folklora. Znate, to smo uvek, deca inače vole da sve ono što u školi rade, sve te svoje aktivnosti negdje prezentuju, što je u svakom slučaju i lepo, pozitivno i sasvim normalno. Eto, ove godine ostaće bez toga, imamo program, on će biti postavljen u subotu, otprilike negdje na podne, kako bismo inače, u vreme u koje bismo inače održali priredbu. Na kraju krajeva nije možda nešto posebno, ali svakako je dugotrajnije, tako da, eto, imat ćemo jednu ne baš tako srećnu uspomenu, ali uspomenu svakako na ove godine, zapravo na ovu godinu obeleženu pandemijom, što znači da će priredbu deca i svi drugi koji budu želi moći da vide i nakon toga. Jer inače sve one priredbe koje imamo u školi to prođe za čas, od to posle ostaje samo kao lepo uspomeno koje se priča. Evo će biti uspomeno. Ostavit će traga svakako. Koja će ostati. Da li će priredba biti postavljena na YouTube kanalu ili gde će svi zainteresovani moći da je pogledaju? Da, pretpostavljam da da, pošto naš profesor matematike, koji inače razume se, da, informatiče i jako lepo se razume informatiku, rekao je da će postaviti priredbu na YouTube-u, tako da će saista svi moći da vide, verujem da da. Zato to nije ipak moj videokrug delovanja i nisam potpuno sigurna, ali verujem u njegovo obećanje. Svakako su deca spremna? Da, da, deca su spremna, program je spreman, sad samo to sve treba da se sastavi i da se oblikuje jednu celinu. Gimnazija postoji već dugi niz godina, a nakon rata od 99. je smeštena ovde u Lapljem selu. Kakvi su danas uslovi srednjoškolaca u gimnaziji? Uslovi rada? Pa kao što ste rekli, gimnazija postoji, mi sad obeležavamo 107 godina od postojanja. 21 godinu smo izmešteni iz Prištine i radimo po tim uslovima kakvi jesu. To nekle sad možemo da kažemo i da smo se maltene i privikli na ove uslove. Nisu najadekvatniji, najbolji uslovi, ali koristimo maksimum od toga što možemo. Zadovoljni smo sa onim što postižemo, jer na kraju to se i vidi kroz zainteresovanje kod učenika. Mi unazad nekoliko godina već imamo oba smera, znači
kada ih upisujemo po 20 učenika, koliko nam je i dozvoljeno. Čak što više imamo i zainteresovanih preko toga, ali nažalost nismo u mogućnosti da upišemo taj broj učenika, znači preko dozvoljene kvote. Da li će se to promeniti izgradnjom novog srednjoškolskog centra? Eto, uskoro se očekuje da bude završen. Pa sa srednjoškolskim centrom dobijemo samo bolje uslove, ali ostajemo na isto kao što smo imali do sada 8 odelenja. Znači imamo prirodno-matematički smer i društveno-jezički smer. Ostaćemo isto na 8 odelenja. Jer kada smo pisali potrebe, tada smo se izjasnili da imamo 8 odelenja i tako su nam i planirali, prosto znači samo za 8 učionica. Ako bude eventualnih mogućnosti, onda treba da dobijemo i saglasnost ministarstva da bismo eventualno upisali još jedan smer, još jedno odelenje. Profesorice, vi ste nekako od samog početka vašeg rada u gimnaziji, je li tako? Recite mi, kakav je bio princip rada ranije, a kakav je danas? Kakvi su bili učenici nekada, kakvi su danas? Učenici su uglavnom onakvi kako ih vi oblikujete. Dakle, što se tiče mene i mog predmeta, imam dobru saradnju sa decom, lepo radim, slušamo jedni druge, slušamo zahteve jednih drugih i obično nađemo neki zajednički jezik, neku sredinu. Deca će vam pružiti onoliko koliko vi pružite njima i koliko kasnije od njih zahtevate, tako da mislim da nema neke naročite razlike između onih starijih vremena i novih vremena. Samo što tekovine civilizacije, tehnički, tehnološki razvoj donose neke novine i te novine imate samo dve mogućnosti da se u njih uklopite vi kao predavač, odnosno ja u ovoj situaciji, ili da to ignorišete, a onda samim tim doživite i da vas deca ignorišu. Ali čini mi se da u današnje vreme zaokupljuju previše pažnje deci. Jeste, tako je, ali znate, to je jedno valjda nužno zlo bez koga se ne može, a koje, osim što ima beneficije, naravno koristi od toga, donosi zaista i jedan vid štete, gubljenje vremena, bavljenje bespotrebnim stvarima, trivialnim stvarima, a tu već mi ne možemo, to je van delovanja škole. Da li deca i danas čitaju kao i ranije? Ne, deca ne čitaju kao i ranije, u stvari, da se razumemo, deca možda čitaju i više nego što su ranije čitala, ali se postavlja pitanje šta čitaju, kakve sadržaje čitaju, ali ako pitate konkretno za učenike gimnazije, oni su primorani da čitaju zato što su pritisnuti sa svih strana, tako da svakako čitaju. Ja sam veoma zadovoljna, dobar je procenat dece koja pročitaju knjige koje mi zahtevamo, koje tražimo od njih, tako da... Da li je potrebno neki poseban način da se u današnje vreme deca animiraju da uzmu knjigu u šake? Da, treba. Postižete to uspešno? Da. Otprilike ispričam neke najzanimljivije delove knjige, ali ne kažem sve ono, samo ih zagolicam i onda dođemo u situaciju da ponekad jure oni mene da ispričaju, da bi mi dokazali da su došli do te neke tačke interesantne koju sam ja njima nametnula, ali nisam otkrila i tako da ima način. To je već veliki uspeh. To je jedna igra, samo jedan vid igre sa decom i sa njihovom znatiželjom, samo treba pronaći pravi put. A recite mi, kako se odvija nastava u gimnaziji s obzirom na trenutne okolnosti? Pa mi imamo uputstva od strane ministarstva i po tim uputstvima radimo. Sad je trenutno na snazi taj plan B po kome se radi, to je kombinovani metod rada gde smo podelili odelenja na grupe, odnosno na pola, po 20 učenika, znači 10 učenika dolaze na nastavu u školu, a 10 učenika su na online nastavi popodne. Znači kada nastavnici završe redovne časove sa prvom grupom, onda od 12 sati imaju online nastavu sa tom drugom grupom koja je kod kuće. Da li ste spremni za neki novi plan ukoliko se pogorša epidemiološka situacija da se nastavi kao što je i u prethodnom periodu bila samo online nastava i kako je sprovedena u vašoj školi? Pa mi svi očekujemo da se ovo konačno završi i da krenemo redovno nastavu kao što je bilo do sada, ali ako se to desi, onda nam preostaje samo ta mogućnost da bude online nastava. Sa tim profesori imaju iskustva jer smo tako i završili prošlu školsku godinu
Uspešno je sprovedena u gimnaziji online nastava? Pa jeste, ovaj uspeh se nije pokvario kod učenika, zadržali su odličan uspeh, odličan, vrlo dobro, to je prosek na nivou gimnazije svih unazad ovih godina, znači srednja ocena bude 4,5, odlična ili su vrlo dobri. Profesorice, kakav je online rad, kakav je uživo, šta je za vas bolje? Za mene, naravno, živa reč, neposredan kontakt sa učenicima mnogo bolji. Znate, tokom istorije, tokom nekoliko milenijuma postojanja čovečanstva, bar ono što se zna, da ljudi postoje, škole postoje, mnogo šta se u svetu promenilo, ali se način školovanja nije promenio. To se zna učitelj, učenik i neposredni kontakt predavanja, ispitivanja i tako. Definitivno nezamenljivo. Nezamenljivo, zato što vi vidite dete, vidite, osim što fizički vidite, možete na njegovom licu da otkrite da li je ono razumelo određeni sadržaj ili nije razumelo, da li je dete razočarano ili je srećno što ste mu neke stvari objasnili. Takođe, možete da razmenite prosto emocije sa tim detetom, a to, verujte, kroz neke mašine i kroz aparate tipa telefon, tablet, kompjuter, to je sasvim nemoguće. Drugo, to je virtuelno, sama reč kaže nešto nestvarno i vi ne znate nikada da li sa druge strane dete ima knjigu kada odgovara, da li čita iz knjige, da li neka mama ili neki tata, neki brat šapuće, radi i testove, neki su roditelji iskreni, pa dođu, kažu, ja sam pisao, ne znam, geografiju. Jel vi prepoznate latinsku, kada piše učenik, kada piše roditelj? Pa vi ne možete bolje da pišete nego što se izražavate. Tako da, čim je bolji tekst, a vi znate kako neko dete se izražava, vam odmah bude jasno da to dete se poslužilo nekim nedozvoljenim trikovima i radnjama, ali to se sve ispravlja kroz vreme. Ja vam svakako čestitam dan škole i eto za kraj vaša poruka svim vašim učenicima. Hvala na čestici. Pa moja poruka bi bila da učenici veruju u sebe, da postave cilj, da vredno rade, da postignu taj cilj i rezultati će doći sami po sebi. Profesorice? Hvala na čestitkama. Što se tiče mene, ja samo želim da kažem da volela bih da naša škola traje još dugo. Volela bih da interesovanje ovako i veće vlada za našu školu i u buduće, naprosto zbog toga što sam sigurna da je to potvrda našeg rada, našeg istinskog zalaganja, a mi smo prošli kroz mnoge nedaće, naročito poslednjih 20-21 godinu i interesovanje, entuzijazam koji smo mi ostvarili zajedno sa decom, zaista je nemerljiv. Tako je, hvala još jednom na ovom gostovanju. Vi ćete, poštovani gledalci, moći sve ono što su učenici gimnazije moći da pogledate online na YouTube kanalu. Svakako da ćemo vas obavestiti na kom YouTube kanalu ukoliko pratite i naše naredne jutarnje programe.
Sada se selimo do Kosovske Mitrovice. Predškolska ustanova Lane u Zvečanu radi uz poštovanje svih preporučenih mera zaštite. Ohrabruje ipak činjenica da ove godine predškolsku pripremnu nastavu pohađa 90 dece, što je više nego prethodnih godina. Prva slova brojeve pesmice mališani nauče tokom predškolske nastave u, kako je oni zovu, školicu, gde imaju puno drugara i uz igru i dobre vaspitačice im je lakše da sve upamte. Lepo, imam puno drugara, crtam, pišem, učim slova, bojim. Igram se sa igračkama, pišemo za domaći, učimo pesmice. Učimo i pričice i svašta, naučimo. Sve učimo od čitajice kad krenemo u veliku školu, isto ćemo svašta da učimo. Kad ulicu prelaziš, onda dobro pazi, u parku je trava tamo lepo gazi. U vrtiću Lane četvoročasovnu ili celodnevnu preškolsku pripremnu nastavu trenutno pohađa 90 mališana, što je više nego ranijih godina. Naša ustanova ima 6 grupa, deca pohađaju pripremni preškolski program, od toga 4 grupe pohađaju celodnevni pripremni program u samoj ustanovi i 2 grupe su na četvoročasovnom programu na terenu. Celodnevna grupa broji 42 dece, pa smo s obzirom na samu situaciju i zbog poštovanja mera tu grupu podelili na 2 grupe, s tim što deca jednog dana idu uživo na pohađaju aktivnosti, a drugo dana online i tako se smenjuju, dok ne nađemo neko rešenje što se tiče prostora. A četvoročasovna grupa, takođe u sedištu, ima 2 grupe zbog poštovanja mera i prostora. Jedna grupa je na boravku od 7:30 do 9:30, onda se pravi pauza pola sata da bi se dezinfikovao prostor i od 10 do 12 dolazi druga grupa na četvoročasovnom pripremnom programu. U ovoj preškolskoj ustanovi poštuju se sve preporučene mere zaštite kako bi deca bila zdrava i bezbedna. A od početka gradnje mini hidrocentrale u Sirinićkoj župi, ovdašnji Srbi počeli su da se suočavaju sa svakodnevnom nestašicom pijeće vode. Sa prvim kišama drugi su izloženi pak poplavama. Kažu da je sve to razlog da se Srbi iz ove šarplaninske opštine isele sa vekovnih ognjišta. Magistar Milovan Filipović jedan je od nekoliko desetina sirinićkih Srba iz naselja Mrđence u Štrpcu, koji zbog gradnje mini hidrocentrala i ugradnje vodovodnih cevi kroz privatne posede već snosi posledice. Naime, prva kiša ove jeseni i nabujala reka poplavila je njegovu kuću i pričinila mu znatnu štetu. Evo, na ovom mestu upravo gde smo, bio je taj desni rukavac koji je bager zatvorio i prebacio celu količinu vode na moju stranu, što je uzrok ovog plavljenja prilikom najmanje kiše koja je bila. Da je bila mala veća kiša, znači ja bi bio potpuno poplavljen i udavljen u vodi, ubijen bi bio. Vi ste gore videli kaptažu, ugroženo je snabdevanje moje vodom, jer tu je nekad bila drvena zaprega da se voda viri. Bager je prošao, srušio, privremeno digao neki bedem, koji je, kao što vidite, toliko bio loše napravljen da je voda to odnela. Ja sam ostao bez vode. Ovde na moj most je ugrožen, vidite da ne mogu da pređem, da dođem do kuće. Preko njega teram stoku, isto tako, koja treba da ide na ispašu, to je sada nemogućeno. Dole ste videli put, pokazao sam nogom međa gde je, 3 metra puta je na ovu stranu preko onog plavog creva koje se vidi. Taj put je odnet i videli ste kod mene da je voda ušla u moje objekte. Videli ste psa gore koji je pobegao od vode na drva gore, jer da nije, on bi bio udavljen tu vodom. Da je malo veća kiša bila bi ova katastrofa. Milovan opravdano strahuje od većih padavina kako za kuću, tako i za svoj život. Evo vidite bager ovde sada koji kopa, ja više od mesec dana tražim i urgiram da bager dođe da reguliše ovaj problem. Policiji je to dobro poznato, bila je oko 20 puta na licu mesta i ona je urgirala i komanda iz Uruševca je urgirala. Oni to nisu hteli da urade. Evo, kada su došli? Kada sam ja mogao da budem pokojni za koje vreme unazad? Znači, tvrdim vam da je ovo sve namerno urađeno, da bi ja bio ovde ubijen ili da bi bio iseljen odavde. Zbog oduzimanja vodotokova u Sirinićkoj župi i gradnji mini hidrocentrala, žitelji ove šarplaninske opštine već imaju problema sa pijaćom vodom. Naime, žitelji sela Jažince i Brezovica više meseci su pod rigoroznim restrikcijama vode od po desetak i više časova.
Veliki književni čas u okviru manifestacije Zavičajni susreti pisaca Kosovskog Pomoravlja održan je u Šilovu. Pred malobrojnom publikom zbog pandemije koronavirusa svojim stihovima predstavili su se domaći pisci kao i oni u rasejanju. Bilo je ovo jedno veče za pamćenje. Pogledaj. Prvi dan manifestacije završen je velikim književnim časom i dodelom povelja i blagodarnica. Prvu nagradu, povelju Sveti knez Lazar za 2019. godinu, dobio je Srećko Simić iz Vrbovca, jedan od retkih pisaca za decu iz Kosovskog Pomoravlja. Znači mi mnogo, naravno samim tim kad se kaže prva nagrada, ja sam dobio pre 2011. godine nagradu za prozu, ali sad za ukupan rad u kulturi, odnosno u pisanju. A inače, da se pohvalim 1. oktobra, oktobar mi je nekako srećan mesec. U oktobru, 1. oktobra sam dobio i zlatnu značku Kulturno-prosvetne zajednice Srbije za rad u kulturi, odnosno za bavljanje ovim poslom. Povelju Sveti knez Lazar za 2020. godinu dobio je Predrag Pešić. On je najpoznatiji haiku pesnik sa Kosova i Metohije. Ovo mi je nekako najdraža, pošto je iz Zavičaja, znaš. Mada sam ja i pre ovoga dobio jednu iz Zavičaja, Dimitar Kantaguzin, ali mi je ova posebno, pošto nosi i tako moćno ime kao što je car Lazar, sveto ime, nebesko ime. Pesnikinji Milici Stanojević-Simonović iz Šilova dodeljena je povelja Dimitrija Kantakuzina za 2019. godinu, a za 2020. dobitnik je Novica Đorđević Kosov. Ove nagrade za mene znači podstrek. Podstrek, jednu potvrdu da treba raditi, da treba stvarati i da je sve ono što se radi čisto, iskreno, negde na kraju bude nagrađeno, nema veze, ne mora da bude nagrada u vidu nekog priznanja. Samo saznanje da se nešto radi je nagrada dovoljna da nas obraduje i da nas motiviše, ništa drugo. A ovo je jedan stepenik više. Povelja Zarija R. Popović za 2019. godinu dodeljena je Stevanu Laziću, a za 2020. Trajki Zdravković. Povelju Atanasije Urošević za istraživanje kulturne baštine Kosovskog Pomoravlja dobio je Zoran Maksimović iz Gornjeg Livoča, dok povelju Vladimir Cvetanović za književnu kritiku ove godine žiri nije dodelio. Manifestacija je održana pod pokroviteljstvom privremenog organa opštine Gnjilane i Kancelarije za Kosovo i Metohiju uz poštovanje mera protiv širenja pandemije koronavirusa. Svašta je za nama i davna je to priča. Gledala sam kako posle mene ljubiš druge i ti si upoznao njega i neke kojima sam bivša. Pa smo prošli sve te sreće, sve te tuge. Ti znaš da bit ću tu kad treba da se bude tu. Ti znaš da bit ću tu ako stvarno krene po zlu. Ti znaš da bit ću ti poslednja ako padneš na dno. Ali ne govori to, ne navodi me na zlo. Ti imaš pravo da me zoveš kada mrkla je noć. Imaš pravo kada šta ko poželiš, al nemaš pravo na volim te još. Ti nemaš pravo na volim te još. Znaš šta je za nama i vreme da se vrati. Sve bi bilo isto, ipak puklo bi na kraju. Mi smo jedno drugom ono što se pamti. One oči što se uvek dobro znaju. Ti znaš da bit ću ti
poslednja, ako padneš na dno, samo ne govori to, ne navodi me na zlo. Ti imaš pravo da me zoveš kada mrkla je noć, imaš pravo kad dan mi je loš. Ti imaš pravo da mi kažeš šta god poželiš, ali nemaš pravo na bolim te još. Ti imaš pravo da me zoveš kada mrkla je noć, imaš pravo kad dan mi je loš. Ti imaš pravo da mi kažeš šta god poželiš, ali nemaš pravo na bolim te još. Ti nemaš pravo. Ratari u srpskim sredinama privode kraju još jednu, kako kažu, izuzetno dobru berbu jesenjih kultura. Prinos kukuruza u ovdašnjim sredinama se kreće do 8 i više tona zrna po hektaru, što do sada nije zabeleženo na ovom području. Nakon ovogodišnjih rekordnih prinosa pšenice i ostalih strnih žita, u srpskim sredinama u centralnom Kosmetu privodi se kraju i izuzetno dobra berba jesenjih kultura. Posebno dobro je poneo kukuruz, dominantna jesenja poljoprivredna kultura na ovom području. Berba je idealna ove godine, kukuruz je stvarno savršen, ni ljudi ne pamte, stari ljudi, da je to bilo tako, dobar kukuruz, jer je dosta bile padavine, bila je idealna godina za kukuruz i za žito je isto bilo idealno. Većinom se i ljudi za svoje potrebe, daš, hektar, dva i to je. A da plasiranje je teško, teško da se plasira. To ide tek sljedeće godine, tamo marta, da se to proda, da neko kupi. Kolika mu je trenutno cena kukuruza ovdje na našem području? Pa trenutna cena je nekad 19 centi po kilogramu. Da li je to rentabilno za seljaka? Pa sve što je ispod 20 centi nije rentabilno, ne isplati se. Prema procenama stručnjaka, prinos kukuruza u srpskim sredinama u centralnom Kosmetu kreće se oko 6 tona tamo gde su izostale neophodne agrotehničke mere, pa do 8 i više tona po hektaru gde je sejano kvalitetno seme i primenjena puna agrotehnika. Ja otkad obrađujem zemlju nikad nije dalo hektar 6 trotonke duple stranice. To je maltene preko 8 tona. Pa tu 8 tona otprilike, sad ne znam tačno u zrnima koliko bi bilo, ali procenjujemo oko 8 tona po hektaru. Nije pala neka velika kiša, ali padla tačno na vreme kad je bilo potrebno. I šta ćete sa tržnim viškovima, pošto mnogi kažu da imaju problem sa tržnim viškom pšenice, mnogi ne mogu ni da prodaju, stao je i otkup, a što se tiče kukuruza? Ma ima uvek kupci, ima ljudi koji drže farme, a nema i zemlje, onda sve to ide za njih. Neko smatra da mu se ne isplati da seje kukuruz, jer mnogo više posla traži oko kukuruza nego oko pšenice. Ukoliko vremenske prilike posluže, berba jesenjih kultura na ovom području biće obavljena u narednih nekoliko dana, nakon čega odmah sledi priprema zemljišta za predstojeću jesenju setvu. Karatisti omladinskog karate kluba Kosovska Mitrovica ostvarili su zapažene rezultate na nedavno održanom prvenstvu Srbije u Kragujevcu. 7 mladih karatista nastupilo je na Kupu Srbije u ekipnoj i pojedinačnoj konkurenciji, a u Kosovsku Mitrovicu vratili su se sa 2 srebrne i 3 bronzane medalje.
Ovo je bilo prvo takmičenje, da kažem, posle godinu dana, posle pauze koju smo imali zbog nastale situacije, odnosno pandemije koronavirusom. Pre svega zadovoljna sam rezultatom, jer sam osvojila drugo mesto na Kupu Srbije u kategoriji senjorke minus 61 kg. I takođe mogu da kažem da je bila izuzetno jaka konkurencija, jer je ovo takmičenje na kojem učestvuju, da kažemo, svi reprezentativci Srbije. Ja se takmičim u kategoriji minus 70 A klasi, uzosim treće mesto. Konkurencija nije bila mnogo laka, ali dobro, tu sam makar nasokitio medaljom i mnogo sam zadovoljan, sad čekam državno prvenstvo koji ću probati isto da osvojim medalju. Bilo je to teško, naporno, borba je trajala 2 minuta, imao sam 3 meča, osvajao sam drugo mesto. Pandemija koronavirusa nije zaustavila pripreme ovih uspešnih sportista, pa su, kako kažu, morali da budu kreativni i dovitljivi i svoje treninge održavaju na otvorenom prostoru. Na Kupu Srbije osvojili smo 5 medalja. Jednu smo uzeli u ekipnoj konkurenciji i 4 pojedinačno. Moram da kažem da pored svih odgovarajućih mera zaštite, naša federacija je stvarno lepo odradila svoj deo posla, znači sve je bilo bezbedno. Iskompenzovali su da se deca takmiče po svim kategorijama bez da neko bude zdravstveno ugrožen. Iz karate kluba najavljuju odlazak na državno prvenstvo i očekuju još bolje rezultate i više medalja. I polako stigo smo do samog kraja jutarnjeg programa Radio Televizije Gračanica. Za sam kraj da pogledamo još jednom kako nas vreme očekuje tokom današnjeg dana. Danas će biti oblačno sa kišom i pljuskovima, vetar slab i umeren južni i jugoistočni. Najviša dnevna temperatura kretaće se od 14 do 21 stepena. Očekivane biometeorološke prilike mogu izazvati uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih i osetljivih osoba. Moguće meteoropatske reakcije su promenljivo raspoloženje i glavobolja. U saobraćaju je neophodna pažnja. Sutra će biti promenljivo oblačno i svežije vreme na jugu i u centralnim delovima zemlje mestimično s kišom. I to bi bilo sve za današnje izdanje jutarnjeg programa Radio Televizije Gračanica. Ja vam želim prijatan dan.